good dinner. Super good dinner. Gledam kao da sam napisao 20 romana. Veličanstveno loše. Gde su moje nenapisane knjige? Priča koju sledi je neverovatna ili istinita i odgovori na to neprijatno pitanje. Znate, susret sa tim čovekom promenio je ceo moj bivši život. A kako je moguće da vam neko promeni bivši život? Pa lepo, moguće, ako imate sreće i pameti kao ja. Sedao sam u svojoj kancelariji i prelistao ove prispele rukopise, ove zbirke sećanja, zbirke romana, zbirke pesama. Sva ta pisma rođena su u drugim izdavačkim kućama. Znao sam te sve sadržaje na pamet, ali da su mi ih pijani pisti prekričavali po kafanama. I od dana kada sam postao glavni i odgovorni urednik, nisam uspeo da večeram, a da uz večera ne pojedem jedno sveže, genijalno delo. A telefon je uporno zvonio. I zvonio bi, znao sam da mi se javlja neko od skribomana, tako da se ni nisam javljao, ali nisam imao izbora jer je telefon zvonio i zvonio bi ceo dan da nisam digao slušalicu. Halo? Da? Naravno, bio sam u pravu. Javljao mi se pisac kog sam duboko prezirao i čijeg sam se imena gadio. O njegovim knjigama pričao sam, govorio i pisao sve najgore. I znate, ja nisam ovde bio privatno ja. Ja sam sad ovde neko koga je neko imenovo ispred nekoga da o nečemu brini vodi računa. I pored neopisivog gađenja pokušao sam da razgovaram s Mirom, međutim... Jeste, ja sam. A kako to ponovo možete da me pitate? Vaša knjiga je odbijena pre 5 meseci. Pa ja sam došao na ovo radno mesto kao što mi je poznato pre nepuna 2 meseca. A knjiga mi je odbijena pre 5 meseci. A zašto upotrebljam reč odbijena? Šta ta reč vas vređa, ne razumem. Pa dobro, knjiga vam nije u izdavačkom planu i programu za narednu godinu. Jel vam se tako više sviđa? Ja sam bezobrazan. A zašto sam bezobrazan? Zašto sam bezobrazan? Pa kako sam mogao da pročitam knjigu koja je vraćena pre 5 meseci? A nije vam vraćena? Dobro, kome ste onda predali? Pa idite, tražite od njega. On kaže da je kod mene. Pa laže, recite mu da laže. I dok sam slušao histeričan predinfarktni glas, spremit ću se da govorim istom merom i da mu trestim slušalicu tako da mu pukne bubna opna onog njegovog krmiće gujeta i susedne kancelarije se začula preglasna pesma. Bivši urednik smenjen zbog katastrofalnog poslovanja, preti da je živ i da će nam se kad tad vratiti i da će nam se osvetiti i meni i ovoj kući. Prišao sam zidu i lupio pesnicu. Pesma se malo stišala, ali ludak i slušalici dalje vrištao. Traži vas neki čovek. A molim vas, obratite se onome kome ste rukopise predali, ko je rukopis pročitao i ko ga je odbio. Vi znate koliko nam je pritisak. Znam, Marta, kako da odvrnem čovjekom koji je bezobrazan, prosti i primitivan. Kako ovim idiotima što nas teoriš ovom preglasnom pesmom da objasnim da on nije kafana? Obećali ste mi da se danas nećete nervirati, bar danas. Da. Kako mi je ćerka, Marta?
Biće bolje, biće bolje, vidjet ćete. A idemo li na ručak danas? Ne znam, nije mi do ručka. A dobit će li ste? Da. Šta da kažem ovome? Kome? Pa rekao sam vam, traži vas neki čovjek. Koji čovjek? Ne znam koje, nisam ga do sada vidjela. Malo čudno izgleda, čini mi se da nije pisac. A, jeste pisac, Marta, sigurno je pisac. Svi danas pišu, niko više ne liči na pisac. Što manje liči na pisac, to više knjiga napisao. Nemojte se nervirati. Reci mu samo da nisam tu. Već sam mu rekla, ali mi on je rekao da zna da niste tu, ali da ga ipak primite. Šta mi je rekao? Bez obzira na to što niste li tu, da ga primite. Kaže, ne dolazi zbog sebe. A zbog koga onda dolazi? Ne znam, nosi neku tašnu i poveći kofer. A, i tašnu i kofer? Da. Do sad su rukopise donosili u fastiklan. Izgleda kao neko koji je malo pre doputovao ovo vozilo. Možda je neki vaš rođak. Neki moj rođak? Da. Malo čudno izgleda, nosi tašnu i poveći kofer i to bi po vama mogu biti neki moj rođak, šta? Niste me razumeli. Razumao sam vas, Marta, razumao sam vas. Vi samo pričate ono što svi drugi misle. Čovjek u ovom gradu ne može da poživi stotinu godina da se nađe neko ko će mu pomenuti zavičaj. Sve što ne valja, donosi, a sve što valja ovdje si stekao. Izvinite, nisam to htjela da kažem. Ljudi rečima skrivaju misli. Ja ne znam koji je to rekao, sam ja to na svoje kože lično osjetio. Pa zašto bi neki ludak bio moj rođak? Pa on me je pitao da li je tu Teja, a vi ste mi rekli da vas je tako majka zvala. Pitao si da li je tu Teja? Da. Tako mi je majka zvala. Pa ništa, recite mu duđe. A vi me kasnije pozovite neki hitan sastanak. Molim se, izvinite, ovaj mi iznerviraju slušali. Zove se Derni i ovam, evo, izvinite. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan, izvolite. Ti ne znaš ko sam ja? Ne? Ne znaš? Stvarno mi je žao, ali... Mogu li da spustim kofer? Naravno, izvolite. Hoćete li da sednete? Ne, hvala. Bio sam ubeđen da me poznaješ bar dve poslednje godine. Bar toliko. Međutim, vidim... A da vi niste... Prijatelji iz vojske. Sećate li se te vaše priče, prijatelj iz vojske? Moje priče, prijatelj iz vojske? Da, o onom čoveku koji vam je prišao na ulici, zagrlio vas i upitao, viđaš li naše? Ti si stajao isto kao sad, pitao se u sebi, ko je naše? Čovek se snuždio kao i ja sad i rekao, a naše, iz vojske? Tebi je laknulo, obradovao si se, imao si bar neki podatak. Da bi raspoložio nesrećnika, rekao si sigurno i velikodušno. Naše iz vojske, viđam, naravno da viđam, kako ih ne bi viđao. I čovjek ti je poverao, bilo mu je drago što se nisi odrodio. Prišao ti je, potapšao te po ramenu i upitao. A koga najčešće viđaš? Pa, i tu si kao sad zastao i pokušao da se setiš bar jednog imena. I setio si se. Setio si se setara Marka Kostića. I rekao si s velikim olakšanjem. Viđam desetara Marka Kostića. Odna priča, ali nažalost nije moja. Jeste, vaša je. Zato me molim vas, nemojte pitati da li smo prijatelji iz vojske. Nismo. A kako se vi zovete? Ja sam Luka Laban. Luka Laban. Moje ime vam, naravno, ništa ne govori. Bože, Luka, da niste malo pogrešili, pa u ovoj kući ima nekoliko ljudi s imenom Teodor. Znam, ali samo je jedan Teodor Teja kraj. Neću vas dugo zadržavati. Znam da idete na ručak sa Markom. Kako znate? Danas vam je 45. rođendan. Jeste. Bože Luka, te knjige, to su rukopise spremne za štampanje? Da. Vidim, ukoričili ste ih od nekog knjigovesca. Ne, to je moj sin Miloš ukoričio. Ja sam samo tehničkim šablonom ispisao naslov. Nisam smeo da dam nekom knjigovescu. A da, dešla se da izgubi od ovog propaste. Da, ali ne samo zbog toga. A hoće da prijavi policija ako je nešto onako nezgodno ili problematično? Hoće, hoće. Umesto da policija radi za narod, narod radi za policiju. Da smijem da pogledam? Naravno, zato sam i donio. Besede o... A o čemu su besede? O svemu. A sve četiri knjige su besede o...
Ne. Zelena knjiga je zbirka priča iz izgubljenog zavičaja. Treća je zbirka gradskih priča, pa je takav i naslov. Male gradske priče, nešto kao one Čehovljeve priče, anegdote. Susreti i razgovori. A u tašnju je jedna drama, pozorišna. Pozorišna drama? Da, radni naslov joj je Tužna komedija. Tužna komedija? Da, možda naslov nije najbolji, ali je sigurno najistinitiji. A koliko sam razumio Aristotela, pisac u svome zanatu ne sme praviti greške u odnosu na rukopise. Čitali ste Aristotela? Čitali ste Aristotela? Malo čitao, više slušao. Više ste slušali? Da, što jeste, jeste. Više ste slušali Aristotela? Molim vas, nemojte da me vređate. Izvinjam se, druže Luka, ali... Više sam slušao o Aristotelu. U besedama postoji beseda o Aristotelu. Nemojte se ljuti, druže Luka, ja moram vas nešto da pitam. Vi niste pisac po profesiji? Ne. Ne živite od pisanja? Ne. I sve ovo ste uspeli da napišete uz neki vaš redovan posao? Da. Dve knjige priča, susreti i razgovori, pozorišne drame, sve. Da. A kod kuće imam još nekoliko stotina stranica koje bi trebalo redigovati i izložiti u knjige. Ruka, ruži, ruka. Znate, ja sam do pre par meseci bio književnik. Znate li šta sam napisao? Dve priče. Samo dve, a vi uz vaš redovan posao donosite ovde sabrana dela. Radio sam mnogo, trudio sam se da budem profesionalac. Vidi se, ruži, ruka, vidi se. Ali u koferu su rukopise? Ne, u koferu su razne stvari. Kakve stvari? Kišobrani, upaljači, naočare, kape. Kape? Da. Ali ima dosta kape? Pa tako, desetak, mislim, 11. Volite kape? Ne, nikad ih nisam nosio. Te kape sam prikupio. Skupili ste kape? Da, i kape i mnoge druge stvari. Ništa, druže Luka, pravo mi da se mi upoznali. Ja ću ovo sve lepo pročitati, pa vi shvatite uz nekih desetak dana tamo, kraja meseca. Izvinite, neću moći. Od čega nećete moći? Ti si iz Beograda? Jesam, ali idem na operaciju. A idete na operaciju? To je nešto ozbiljno? Nije, ako preživim. Šta je da radim sad s ovim vašim knjigama? S mojim knjigama? Nisu to moje knjige. Nisu vaše? Ne. Čije su one? Vaše. Čije? Vaše, tvoje. Moje? Da, to su tvoje knjige. Dobro, druže Luka, pa kako su ovo moje knjige? Lepo, ja sam snimao i straha prepisivao. Bože, tamo sam mislio ste neki ozbiljan čovjek. Ono, vi meni donosite moje knjige. Kako su ovo moje knjige? Čije su ovo knjige? Ko su tvoje knjige? Ja sam Luka Laban, policajac u penziji. Policajac? Da. Vi ste mnoge godine bili moj službeni slučaj. Bio sam zadužen za vaš život i rad. Ovo su vaše priče, vaše besede, vaši susreti i razgovori. Sve je ovo vaše. Ovo je moje? Da. 18 godina se mi poznajemo. Odnosno, 18 godina ja poznajem vas. 16 godina službeno i još 2 godine privatno. Zbog sina. Sina? Da, zbog mog Miloša. Kad su me najurili u penziju, on me je zamolio da i dalje brinem o vama. I dalje brinete o meni? Da. Da i dalje pratite? Da, i da prikupljam sve što radite. A i vaš sin je policajac? Ne, moj Miloš je profesor književnosti. Tačnije, bio je profesor književnosti dok ga nisu izbacili iz posla. Zbog vas. Izvinjavam se, zove se na hitni sastanak iz Zračkog saveta. Izvinite, Marta, recite im da ću malo kasniti. Nije vam dobro? Budite ljubazni, idite i naručite na dve kafe. Dobro, Marta, ali molim vas, otiđite do onih idiota tamo i recite da prekinu s ovom muzikom jer ako ja tamo odim da ubiću ih sve. Već sam mi rekao, tamo je cijeli društvo koji se spremim na razlog. Ta žena vas poštuje i voli. Vi znate šta je bilo s njenim mužem? Znam. Umro je od leukemije. Jeste. Nije. Nije? Nije. A od čega je umro? Od sebe. Od sebe? Da.
Razboleo se od sebe, obesio se u bolnici i sam sebe izlečio. Nisam znao. Od tog vremena ćerka je ozbiljno bolesna, nesrećna žena. Stvarno nisam znao. Zato sam vam i rekao, mogu li da sednem, volim je kičem. Naravno, izvodite. Ne smijem na mekan, dok sam smeo, nisam imao gde, sad kad imam, ne smijem. Mogu li na vaš? Naravno, izvodite. Druže Luka, zašto je vaš sin izmeče s posla zbog mene? Ama nije zbog vas. A malo koji ste rekli? Zbog vaših knjiga, tačnije zbog dve vaše knjige koje je uneo u školski program. Koje su to moje problematične knjige? Ove, besede o i susreti i razgovi. Šta, zbog njih izmeče? Da. Besede o. A o čemu su besede? O čemu su moje knjige, druže Luka, po ovom? Pa pogledajte ovako. Sve naslove je dao moj Miloš. Ja se u književnost ne razumem. Mnogo toga mi nije jasno. Ali ima rečenica koje pamtim. Ima poneka istina koja mi je bliska. Dakle, uglavnom, sve te besede su o komunizmu i komunistima. Oprostite što ja malo pojednostavljeno govorim. Moj Miloš to ume kao što vi pričate i pišete. Samo vi pričate kako mi je najzgodnije. Može li kako mi je najistinitije? Prvi vaš govor je bio i prvi moj susret sa vama, pre 18 godina na Filozofskom fakultetu. U dvorištu ispod Lipe održali ste govor o slobodi. Ja sam bio među studentima, po zadatku. Tad smo počeli da vas pratimo kao mladog i izuzetno opasnog čoveka. Govor sam krišom snimio, u kancelariji prekucao, dva primjerka dostavio, a jedan poneo kući. Hteo sam na miru da ga pročitam, da vas malo bolje upoznam, jer mi je rečeno da ćete duže vreme biti moj slučaj. Kući sam pažljivo pročitao i konstatovao da bi vas trebalo ubiti. Jednostavno, prvi put kad se napijete, pregaziti kolima kao psa, kao poslednje ulično pseto. Pregaziti kao pseto? To sam sutradan i predložio šefu, ali on je rekao, nemoj Luka da prljamo ulice. Znači, steli ste da me pregazite, da me ubijete? Da. Zašto to? Kako zašto? Pa ja sam tih godina bio komunista, do poslednje kapi krvi, a ti si govor o slobodi počeo rečima. Prirodi je bilo potrebno milion godina da od majmuna stvori čoveka, a komunizmu samo pola veka da čoveka vrati među životinje. To sam rekao. To si vikao. Evo, izvoli, sve je tu, od reči do reči. Taj govor imam i kod kuće u fascikli. Nisam znao da istog dana uz policijski otvoram i literarni dosije. Literarni dosije? To je definicija moga Miloša. On je vaše govore prekustio u besede jer je smatrao da naslovi moraju biti literarni, a ne policijski. A šta, bili su policijski? Moj naslov je bio za celu knjigu. Istupanja na javni mesto. Halo? Slušaj, ti idiote jedan. A nemoj više da mi se javljaš. Nikada više. Kome ti pretiš? Jao, baš bih volao da vidim. Ma nosi se, bre, prostačina jedna. Knjiga se sastoji od 14 poglavlja, odnosno 14 besede. Sve ukupno 165 stranica. Besede su poređane po godinama kada su izgovorene. Druže Luka, molim vas, ako je neka šala, ako je sve ovo neko smislio da im pravio ludim, pa ja vam se kunem. U oče grob, zar vam ne liči na policajca? Vi ćete ovo me govorite kao čovjek koji je cijel vijek proveo u policiji. E, moj Teo, ja sam zahvaljujući tebi u životu mnogo naučio, a ti si zahvaljujući sebi gotovo sve izgubio. Donosim ti samo deo onoga što se od tebe moglo spasiti. Izvinite, skinut ću sako. Ja ću morati da skinem. Dobro mi je, Marta, dobro mi je. Ako je potrebno, pozvat ću policiju. No, ne, nikako. Izvinite, ako kafa nije najbolja, ja sam iskuvala. Kovaricu su malo pre uhapsili. Kovaricu, Anđelku? Da. A zašto su uhapsili? Prolila je vrelo vozu u šefu plasmanu oči. Načisto vas leta. Malo Milanu? Da. Što naopak? Ostali u drugom stanu. A on, znate već.
On je rekao neću da vidim to dete, a ona mu je rekla nećeš moći da hoćeš. Zašurila mu oči. Kako je možda malo slađe? Stavili ste mi jedno vrlo zanimljivo pitanje. Zanimljivo, druže Luka, koje pitanje? Zašto ne govorim kao običan policajac? Znate li vi, Teo, kakve sam ja muke imao dok sam savladao osnovne pojmove iz tog vašeg literarnog sveta? Pa bio sam ubeđen da su Aristotel, Platon, Hegel, Nietzsche i Kafka sve sami agenti stranih obaveštajnih sila, da se viđate sa njima i da radite za njih. A što nije daleko od istine, druže Luka, pa ja se viđam s njima i radim za njih. To sad ja znam, ali zamislite čoveka sa srednjom milicijskom školom kao što je bio vaš otac, koji se sudari sa stranim nepoznatim imenima. Stranih imena znao sam samo za Engelsa, Marksa i Lenina. Druže Luka, ono s mojim ubistvom, to je bila šala, niste valjda mislili ozbiljno? Najozbiljnije, sam Bog vas je spasao. Kada ste prvi put u klubu književnika na Savu glas vređali Tita, ja sam izašao iz kluba, ceo u kola, rešen da vas pregazim. Čekao sam vas do jutra i zaspao za volanom. Nekoliko puta sam bio rešen da vas ubijem. I kao što vidite, to nisam učinio. Ali sam vam zato nekoliko puta spasao život, što jesam učinio, kao što opet vidite. Da jesam prvo, ne bi vas bilo. I da nisam drugo, opet vas ne bi bilo. O, pa baš vam hvala, druže Luka. Sad ste me obradovali i potresli. Bez cinizma, molim vas. Zahvaljujući vama, ja danas slavim svoj 45. rođendan. Mogu li to ime da uspomenem Denis Bićem? Ako mislite da sam zaslužio. Malo vam drhti ruka? Da, malo. Evo, izvolite. Živeli i srećan vam rođendan, Teo. Živeli, druže. Ivanova. Ivanova rakija, rakija tvojeg ujaka Ivana iz Sombora. Da, jeste. Nikad nisam pio bolju Kajsijevuću. Kada ste ranije pili? U vozu, kad smo se vraćali iz premijere iz Somborskog pozorišta. Sedali smo zajedno, ja, vi i još nekoliko vaših prijatelja. Kad ste održali govor o Vaclavu Havelu, moj Miloš je kasnije uvrstio u knjigu besed. Evo tu je. Vaclav Havel. Igra sebe u drami koja traje. Usput, kad je na slobodi, prepiše po koju stranicu. Glavno lice tragedije bez pauza. Njegove drame počinju kad on hoće, a završavaju se kad sud odredi. Svoju ulogu igra po Stanislavskom. Kad nosi džakove u pivari, nosi prave džakove. I njegova leđa su njegova leđa. A ne leđa čoveka koji igra čoveka da igra, da nosi teret pivarskog tegljača. Sve je njegovo izuzev njegovog života. Distance toliko potrebne nema. Distanca se zbiva kasno, kad gledamo njegove pozorišne komade. Tad počinje umetnost, a prestaje život. Glumci oko njega su vrhunski profesionalci. I najmanje uloge pravih osuđenika besprekorno su podeljene. Režija nije najbolja, ali je sigurno najčvršća. Posle njegovih uloga ne spuštaju se plišane zavese, već metalne rešetke. Češki pisac svetskog porekla, blago dramskoj literaturi i teško Vaclavu Havelu. Uvijek je bio osuđivan u ime naroda, a kada se narod prvi put pitao, izabran je za predsjednik. Ti misliš da je to dobro? Pa naravno da mislim. Mogu li da popijem još jednu? Naravno. Druže Luka, recite mi, često ste sedeli s nama u kupelu? Da. U uniformi železnica. Tad ste me nagovarali da otmimo voz, da jednom nešto pređe u ruke pisaca. Rekli ste, tako je i Lenin počeo. To je bilo onda... Da. Kada sam... Da. Ma nije moguće. Moguće. Pa ste tad bili? Da. Kako se onda to desilo? Pa lepo. Bili ste mrtvi i pijeni, i ja sam bio pijan, ali ne kao vi. A videli ste kad sam... Ne, da sam video, to se ne bi desilo.
On me našao onda puni spasa. Ja. Vi? Ja. Ne moguće. Moguće. Kako je moguće kad me niste ni videli? Kako je moguće kad ja vas tad nisam videli? Rekla mi jedna žena. Rekla vam jedna žena? Da. A šta vam je rekla? Ispade vam prijatelj iz voza. Ispade vam prijatelj iz voza? Da, i onda sam video otvorena vrata pokraj klozeta, toj ženi ste dali pare misleći da je klozetnik. A ona mrtva ladna ispade čovjek iz voza. I ja sam se izderao na nju. Čovjek ispao iz voza, a vi tu sedite i gledate. Zašto niste pozvali konduktera, a ona samo prosikna. Nije ispao čovjek, ispala je pijandur. Da će moj da ispadne crko da Bog da. Povukao sam ručnu kočnicu, zaustavio voz, sišao i potrčao niz prugu. A padala je kiša, promicao prvi sneg. Umirali ste u ledanoj crvenoj bari. Kad sam vas podigao, samo ste prošao put. Odnesite me do moje majke. Majka vam je bila mrtva 2 godine. Nosio sam vas u naručju, a vi ste ponavljali. Nosite me do moje majke, nosite me do moje majke. Krvarili ste iz usta, nosa i usta. Nemojte se ljudi. Skinuo bih prstok i kravatu. I ja ću sam. Šta hoće uvek? Sa što se skidate? A ništa, Marta, posle ću vam reći. Pozvaću policiju. Ne, molim vas, što si delio? Ona je ludak i na portirnici. Hoće da razgovara sa vama. Kaže, strašno ste ga izvređali, preti, psuje. Vi znate da je on konkurisao prvi na ovo vaše mesto. Neko mu je bio obećao, neko luđe od njega. Znam, Marta, ali... Resti mu dođi sutra, ne mogu sada da krenu. Sutra je subota. Pa dobro, ne dođe onda u ponedeljak. U ponedeljak je praznik. Pa dobro, ne dođe onda u utorak. U utorak ste u Frankfurtu na sajmu Kinka, do petak. Pa dobro, ne dođe onda u petak. Rekla sam mu, neće da čeka do petak. E, pa onda nek se nosi, on džubra ono pokvoreno. Taj čovjek je nevjerovatno zao čovjek. Koji čovjek? Taj dole, na portirnici. Poznajete ga? Naravno, teo je da vas ubije pre 4 godine. Titograd. Udario mi sifonom, imao sam 9 kopića. To manje više, posle je bilo opasno. Kad posle? Kad su vam ušili glavu i pustili vas iz bolnice. Koliko se ja sećam, posle se ništa nije desilo. Slabo se sećate, bili ste u komi. Kad su vas pustili iz bolnice, vratili ste se u restoran. I dok ste naručivali večeru, zamolili ste kelnera da skine Titovu sliku sa zida. Učinilo mu se da vas nije dobro čuo, pa je upitao, oprostite, šta ste hteli da skinemo? Skineš onu sliku dok večera, neću da mi presedne večera. Kelner je pozvao ostalo osoblje, dogovorili su da te izvedu u dvorište i da te nasmrt predupa. Prišla su ti četvorica. Jedan je upitao, oprostite, šta ste hteli da skinemo? Da skineš te onu sliku sa zida. Koju sliku? Druga Tita? E pa neće moći. Slika je naslikana na zidu. Dobro, rekao si ti. Ako ne možete da skinete sliku sa zida, možete li da skinete ime sa grada? To sam rekao. Da. I onda su me tuhli. Da. Mnogo. Ubili bi te da nisam pokazao službenu legitimaciju i rekao da vas hapsim jer sam ja čuo kako vređate predsednika. Bože gospodi, pa toga se uopšte ne sećam. Vratio sam vas u bolnicu, gde su vas zadržali zbog potresa mozga i preloma vilice. Te noći ste izgubili očev sat. Da, to me posle više bolelo nego svi prelomi, pa ne mogu sebi da oprostim. Mom sinu Teji, otac. Mom sinu Teji, on joj nikada nije tako zvao. Otac je posvet urezao poslednje noći. Kad ste se posle 20 godina pomirili. U vašoj knjizi Male gradske priče je i priča očev sad. Ispričali ste je u klubu književnika. Ušli ste u bolesničku sobu,
Videli ste oca kako urezuje posvetu. Sačekali ste u hodniku, a otac je perorezom ispisao posvetu. Porezao je prst, a perorez sakrio ispod jastuka. Smešno, krivo slovo. Ajde, ajde, tu je sad, a tu je i priča. Sve je tu. Hvala vam, druž ruk. Znate, ja sam u Milošu prošle godine, kad je poletao za Australiju, poklonio džepni sat. Dok je predavao prtljak, perorezom sam, kao i vaš otac, urezao mom sinu Milošu otac. Kad je prošao carinsku zonu, otvorio je sat, pročitao posvetu, okrenuo se, mahnuo i brzo otišao. Nije se više osvrtao. Dok sam napuštao aerodromsku zgradu, razmišljao sam kako mi oče uvek kažemo, na vreme sve što ne treba, ono što treba, kažemo kasno ili nikad. Zašto je otišao? Pa bio je bez posla, a nije mogao više da gleda komuniste u oči. Međutim, na kraju je ispalo da je otišao najviše zato da bi meni bilo teško. Briga komuniste što mog sina nema. Godina sam iza tebe sakupljao po hotelima, restoranima, kafanama, krčmama, autobusima, vozovima, širom Jugoslavije i Evrope. Za svakog tvog puta donosio sam ili kišobran, ili kapu, ili rukavice. Šta su ove moje? Da. Jer 14 kišobrana, 6 pari rukavica, 11 kapa, 2 mantila, 15 upaljača. Žavina Šubara, Šubara mog prijatelja, pesnika? Da. Ma nije moguće. Moguće. O, Bože, Gospode. A u vašoj knjizi, priča iz izgubljenog zavičaja, je i priča oko Žavina Šubara. Ispričali ste u restoranu hotela Metropol. Dali ste oglas u novinama, rekli ste kako vam se javilo desetak ljudi. Pronalazaču ste davali vrednu nagradu. Noći sam kupio 4 kapsule. Sećate li se? I dvogled kapetana Markovića. Ne. Kapetana Markovića? Da, kapetanu ste dali kožnu jaknu, a on vama taj dvogled. Reci mi, druže Luka, zašto sam dao kožnu jaknu za dvogled? Zoran vam je rekao da se menjate. Jer čim se zarati, vi ćete s dvogledom dobiti čin majora. A u ratu ginu prvo ljudi bez dvogleda. Te noći je nastala priča kako najhumanije ubiti dedu. Kako najhumanije ubiti dedu? Da, pričali ste kako razni narodi rešavaju problem nezasitog predaka, koji stalno jedu, a ništa ne rade. U istočnoj Srbiji, ukućeni ispeku pogaču, stave je starcu na glavu i udare kamenom po pogači. Za razliku od Eskima, koji svoje onemoćale pretke odvedu na pecanje i seku rupu u ledu, dedi daju peceljku, vrati se na proleće da vide šta je upica. Onda je Zoran rekao kako je postupak sa starcima u njegovom zavičaju najhumaniji. Uhvate deku za ruku, izvedu ga do autoputa, na autoput puste kokošku i kažu, uhvati dedo kokošku. Zapisali ste i tu priču? Da, tu je, u zelenoj knjizi. Naslov joj je Uhvati dedo kokošku. Uhvati dedo kokošku. Druže Luka, vi ste često sedeli s nama u ateljevu? Da, godina. Kako je moguće da se ja ne sjećam? Pa Teo, ti i tvoji prijatelji ili ste bili u velikom piću ili u velikom narcizmu.
a obično i u jednom i u drugom. Samo mi je jednom Zoran rekao, šta mi se tu pretvaraš da si poštar kad si policajac? Bio sam u poštarskoj uniformi. Tu je bilo i ono kuče koje je glumelo u predstavi Psaće srce. Zoran je rekao, onda je poštar, ovo bi ga kuče odmah ujelo. Kao što je red da se poštar izujeda. Međutim, on je policajac, pa ga se i pas boji. Nije džabe imao onoliki nos. A, bio čudo čovjek. Inače, ta noć je bila presudna za nastavak vaših knjiga. Kasnije je u Bifes išao i moj Miloš. Vi ste bili u punom sastavu. Reprezentacija Bifea Ateljea 212. Pričali ste priču za priču. Naravno, Mihi zna najviše i najlepše. Šta je Mihi iz knjiga ostavio u tom Bifeu? Kad smo se vraćali kući, moj Miloš mi je rekao, Ćale, zašto vi u policiji ne formirate odeljenje za spas srpske literature? Šteta da tolke priče, pripovetke, aforizmi, pa i celi romani nestanu u tolkom piću i dimu. I tako, korak po korak, reč po reč, dogovorimo se mi da ja vašu dokumentaciju fotokopiram i dam njemu na uvid. Sutradan sam fotokopirao tvoju dokumentaciju. I sve sam mu dao na uvid da prepo. Ruka. Ovako vas molim da mi sada pričate istinu. Ako se uopšte zovete Luka, ovako vas molim da uvijete. Ko bi rekao čuda da se desi? Čujete mi? Čujem. Slavi moj rođendan. Puštio pesmi iz mog zavičaja. Kako bi mi objasnili odakle sam došao i gde mi u stvari je mesto da se vratim. Možda su ovo sami postavili. Misliš da te obmanjujem? Da te lažem? Ne znam, druže Luka, ali... Znaš li šta bi na ovo rekao onaj tvoj prijatelj, inženjer i oca? Rekao bi, ja nisam komunista, ja ne smijem da lažem. Šta je ovo? Pisma tvoje majke. Pisma moje majke? Majka ti je stalno pisala, a ti si se selio i pisma su se vraćala. Primalac nepoznat. Pa često sam se selio. Pa kako te ja poznajem 26 puta? Sine Teo, obećao si da ćeš doći u septembru za očev rođendan. A evo, i sneg je pao, a januar je prošao, tebe nema. I pisma mi se vraćaju, pa mi se čini kao da ih pišem sama sebi. Ja ne znam, sine, da li si ti još uvijek ljut na oca. Da li još uvijek veruješ da je on sa svojom generacijom stvorio ovaj nesrećni sistem ili je, kao što ja mislim, taj nesrećni sistem stvorio njih još nesrećni. On će umreti ubeđen da se borio za pravu stvar, ali sa pogrešnim ljudima. Da li je to moguće? Moguće je, sine. Ja sam učila decu 40 godina za bolje i lepše vremena, da dočekalo su ovo zlo. Nisam kriva, sine, veruj mi. Otac je preko noći ostario. Čini mi se neki put da naši ljudi jedva čekaju da ostare, ne bili godinama izbedom stekli poštovanje koje mi je za života bilo uskraćeno. Pominjate samo u trećem licu, a voleo te više od svih lica koje ga okružuju. Naravno, umreći, to ti reći neće. Uoči nove godine umrla je tetka Juka. Jednom reče, ponovila sam se u još jednom tugu. Sahrani je bio i onaj njen nesrećni posinak sreta. Raspitivala sam se da li ti je dobro i da li te vidi. Rekao mi je da si sad dobro, da ti je krenuo i da nema dana da nešto ne pojedeš. Doneli su mi lekove koji si mi poslao.
situacija. Pravo kažem, Tejo, sine, nikakve lekove, davno ne pijem. Prolila sam se onog jutra kada si otišao. A za tu bolest, medicina, još nema leka. Lekove sam ti tražila, misleći da ćeš mi ih ti doneti. Šaljem ti sva ova pisma i rukavice u Lut, očevom prijatelju srednje milicijske škole. Dragi sine, ja u poslednje vreme slabije vidim, pa ako mi budeš pisao, pismo sam donesi i ga ti pročitaš. Voli te tvoja majka. Teo, sine, ajde budi pametan. Si ga sinu za rođenje. Mome vanje? Da. Kada sam ga izgubio? Pre 10 godina, u klubu književnika. A viđaš li vanje? Naravno. Očuk ga dovodi da vodi, da trenira košarku u naš sportski centar. Velik momak, viši od tebe za glavu. Ubiću te! Gde mi je knjiga? Čim su te postavili ovde, uništio si mi knjigu. Ubiću te! Napolje, izađite napolje. Ti ćeš da me teraš napolje, bolje bi ti bilo da zadaš ono dete. Prosto, sram vas bilo. Malo ti je bija gumbar, gubi se. Gde mi je knjiga? Naredili su te da mi uništiš knjigu. Nemoj to da radiš. Ma šta se ti mešaš? Ko si? Izlazi napolje. Šta tebe briga? Izlazi napolje, pokupi ove knjige i gubi se odavde. Izvinite, mislio sam. Izlazi napolje. Samo da vam odesim, ja sam predao rukopise. Znam ja tvoje rukopise. Izlazi napolje. Marta, molim vas, odkažite nam ručak i zakažite večer. Budite ljubavni. Odkažem ručak i zakažem večer. Molim. Počela je kiša, malo sam popio, a morao bih da taksiram. Taksiram? Da, ne bi bilo loše pre bolnice da zaradim koji dinar. Nikad se ne zna. Od kad su na vlast došli ovi dvoji. Ovi moji? Da. Koji to moji ružu? Pa ovi što su sad na vlast. Ovi pametni i bezgrešni. Deli se samo od greha, sačuvaše da mi je znati. Nisu stranci možda. Dobro, kakve ja veze imam sa njima? Ne znam, stvarno ne znam. Nisam više u službi, a nisam najbolje obavešten. Kako onda imate pravo da me svojatate sa njima? Ti mene pitaš odakle mi pravo. Ja vas pitam, druže Luka, ko vam daje to pravo? Niko meni ništa ne daje. Meni svi samo otimaju i uzimaju. Sve su mi uzeli. Uzeli su mi posao, čast, dostojanstvo, zdravlje. I sina. Sve su mi preko noći uzeli. Što sam 30 godina pseće službe stekao. Sve su mi preko noći uzeli. Druže Luka, ako ste želeli da me uvredite, učinili ste to na najgori mogući način. Govorite isto kao oni idioti tamo. Zašto mislite da su vas moji isterali? Zato, Teo, što si ti 20 godina bio neprijatelj ove zemlje. A onda preko noći, opet preko noći, kod nas se sve dešava preko noći. Ja postadoh neprijatelj, ti prijatelj. Tebe postaviš ovde, ja taksista, ti direkt. Ja na ulicu, ti u kancelariju. Ja nijednog od tih ljudi sa vlasti ne poznajem, druže Luka. Ja nemam nikakve veze s njima. Možda ti ne poznaješ njih, možda ti nemaš nikakve veze sa njima, ali oni sigurno imaju sa tobom.
ti misliš da nemaš nikakve veze sa njima. Kako mislite to što pričate? Pa ja sam ovdje došao da spasim ovu kuću i da pomognem ovim ljudima. U ovoj kući je zaposleno 200 ljudi. 156. 156. 156. Oni su rekli 200. 156. Pa dobro, i 156. To je 156 ljudi sa isto toliko porodica koji su gomila ovih pokvarenjaka i ološa doveli na ivicu gladi. Ovdje bi samo mogao da dođe lud čovjek. Jer ovdje nikome nema spasa dok se ne promeni čitav ovaj sistem. Ja sve to dobro znam, druže Luka, jer sam ja na svojoj koži to lično osjetio. Šta mogu knjige i rukopisi u odnosu na vojsku i policiju. I ako vi stvarno mislite da sam ja ovdje doveden, to jest kao što vi tvrdite da sam ja ovdje doveden, ja sam doveden zbog nekoga koji je odlučio da ja sam sebi polomim kičmu. Da sam sebi polomim kičmu i da na velika zvona sa sobom u propast definitivno povučem ovu kuću. Ja sam svega toga svestan, druže Luka, meni mi jasno da vi niste svesni zašto su vas protirali, zašto su vas... Najurili, kao što seljaci najure istušnog psa, koji više ne trči, ne laje i ne ujeda. Dozvolit ćeš da te citiram, kao što biste rekli vi, intelektualci. Izvinite, ja to vama nisam rekao. Jesi. Ako ste vi pomislili da sam ja to mislio, onda je to neki još politički problem. Jesi, rekao si. A kad sam vam rekao? Istog onog dana kad je i moj cim to meni rekao. Ništa mi druže, koliko to rekli. Ja sam razgovarao sa svojim ocem pre 20 godina. Jedino što sam mu rekao je da je on radio za gore od sebe. Da je ovaj sistem pokušao da napravi još gorim. Radio je za zlo, za još veće zlo. To je posljednja stvar. Rekao si, kako seljaci isluženog psa odvedu u šumu, tamo ga iz milosrđa ubiju. Daleko od kuće koju je čuvao, daleko od ukućene i dece koja su prohodala držeći se za pseće krzno. Uveče na tom istom lancu dovedu novog psa koji će im služiti do iste one šume. U vašoj knjizi priča iz izgubljenog zavičaja je priča pseća smena. Bio sam je zaboravio, ali me je moj sin podsjetio, uoči ispita. Dok je obuvao se cipele, teo je da naruči taksi. Ja sam mu rekao, sine, ja sam taksista. On mi je samo odgovorio, ti si taksista drugima, meni si otac. I dok je oblačio cipele, ja sam ga upitao, šta to bi Miloše? On je samo pozvao taksi i otišao. Tu su ti knjige, tu ti je i drama. Sve je tu. Kakva drama, druže Luka? Tvoja drama. Moja drama? Da. Pa ja sam pisao pesme, priče i pripovetke, ali drame nikada nisam, verujte mi. Jeste. Pa kada sam napisao? Sad. Sada? Uključio sam ga pre nego što sam ušao unutra. I dalje snima. Kada odem, treba samo da ga isključiš. Uvučeš papir mašinu, premotaš traku i sve lepo prepucaš. Druže Luka... Morat ćeš i ti jednom da budeš profesionalac, kao što sam i ja bio. Moj Miloš nije ovde, pa ćeš morati sam sve to da prepucaš i uneti one opise između razgovora, one... Didaskalije. Jeste te, didaskalije. Vidiš, bio sam i ostao profesionalac. I da sam i dalje u službi, ovaj razgovor bi slušali kao radiodramu. Ti, ja,
Marta i onaj ludak. Divno društvo i divne sudbine. Moglo bi da se igra u pozorištu. Druž Luka. Izvinite, imao bih još nešto da kažem. Nisam učinio više zla nego što sam morao. Razdužio sam život i lanac sam vratio, da niko ne mora u šumu. Opet je tom su. Ne, hteo sam nešto drugo da kažem. Ako mi se nešto desi, ako se ne vratim iz bolnice, zamolio bih te da javiš mom Milošu. Ne bih volao da dobim moje ime i njegovu adresu. Javi mu da smo se rastali kao ljudi. Luka! Luka! Idete? Da. Vidimo se večeras? Ne. Kako ne? Žao. Dobro, zašto mi ostavljate ključe? Neću više dolaziti. Nećete više dolaziti? Ne. Nećete više dolaziti na posao? Ne. Marta, šta se desilo? Molim. Marta, čuo sam za vašeg muža i znam da mi je teško. Ne mogu više. Marta, ovo nije pa... Marta! Dobar dan. Dobar dan, izvoli. Ti ne znaš ko sam ja? Ne. Ne znaš? Ne znam, stvarno mi je žao, ali... Mogu li da spustim kofer? Naravno, zašto pitam? Hoćete li da sednem? Ne. Bio sam ubeđen da me poznaš bar poslednje dve godine. Bar toliko. Međutim, vidim... Pa vi niste... Prijatelj iz vojske. Sećate li se te vaše priče, prijatelj iz vojske? Moje priče? Prijatelj iz vojske? Da. O onom čoveku koji vam je prišao na ulici, zagrlio vas, izljubio i upitao, viđaš li naše? A ti si stajao isto kao sad i pitao se u sebi, ko je naše? Čovek se snuždio kao ja sad i rekao, pa naš, iz vojske. Prekucam i upišem didaskalije, bit će kraj. Thank you.
Aleksandru Petronijević. Vojin Pičanin. Bogdan Vasilov. Đorđu Asetić. Koji su sarađivali i pomagali, Katarina Ćatić, Andreja Mladenović, to je zamena bila, dobro, Kalina Milutinović, Miona Milutinović i naravno profesorka Dajana dobit će zakonice. Izvolite Dajana. Hvala vam, dobit će zakonice u ponedeljak na dobar i ostalih nagrada. Vidimo se sutra od 17 i od 20 sati, medicinska škola. I naravno u ponedeljak od 20 sati predstava i ono najvažnije, dodela nagrada.